odnos Anđele Đuričić i Nenada Marinkovića Gastoza je pun turbulencija. Noćas je na žurci Gastoz sve vrijeme pokušavao da je odobrovolji i da pridobije njenu pažnju. Anđela je prvo negodovala, a onda je zaplesala sa njim. Međutim, kada je vidjela da je neko ukrao vino, iznervirala se i u suzama napustila kazino. Skloni se, ne radi to, alo, ne radi to, ponavljala je Anđela Gastozu dok je on grlio i ljubio. Ma bre, pusti me, da budemo tihi, da ne pravimo probleme. Čekaj, ukrao mi je neko vino, skloni mi ruke, molim te, ukrao mi je neko vino, rekla je Anđela. Nema veze, dovoljno je bilo. Gastoz, ja te molim, skloni mi ruke, ostavi me. Pokušavala je Anđela da se izvuče iz Gastozovog zagrljaja. Anđela je potom otišla u prostoriju gdje drži garderobu i briznula je u plač. Ona je plakala i pričala sama sa sobom. Samo neka mi se skloni iz života, prosto ga ne želim u svom životu. Ne želim niko da me tera na nešto što neću. Zašto me lik tera na nešto što ne želim? Lik je bolesnik, sram ga bilo. U životu ne želim više da ga vidim. Nisam popila ni čašu i po vina, jer me nije puštao da se sklonim od njega. Ništa mi nije dobro doneo, samo loše stvari. Ne želim da plešem sa tobom, skloni mi se bre. U životu ne želim više da mi priđe nikada. Da umrem, ne želim da mi dođe na sahranu.